ja kao poslanik Zelene stranke u buduće ću jedan put nedeljno ovde održavati konferenciju. Osnovna ideja jeste da iz ugla Zelene stranke predstavimo u javnosti građanima Srbije osnovne probleme u našem društvu, osnovne eko-crne tačke Srbije i nećemo raditi samo na tome da pričamo o problemima, govorit ćemo i o eventualnim rešenjima kako mi kao Zelena stranka ih vidimo. Danas smo zakazali konferenciju sa jednim specifičnim problemom u našem društvu i to je problem teško obolelih koji veruju da je kanabis njihov lek, ali ova država ih u ovom momentu osuđuje, proganja i hapsi. Mi kao Zelena stranka smatramo je to besmisleno, pogotovo imajući u vidu da je u ovom momentu 21 evropska zemlja dozvolila na neki način, legalizovala kanabis, da li u medicinske svrhe ili za opštu upotrebu, 28 zemalja američkih, Sjedinjenih američkih država i mislimo da je besmisleno da Srbija za razvijenim svetom kacka decenijama i da je pravo vreme da sada pomognemo teško obolelima u našoj zemlji. U ovom momentu oni su gurnuti na margine, nabavljaju taj lek po 400, 500 eura, oni veruju da je to lek, mi ne vidimo razlog zašto mi ne bi njih pustili da sami biraju šta je lek, pogotovo, napominjem opet, imamo iskustva razvijenih zemalja. U ovom momentu ja moram i obavestiti javnost da sam juče kao poslanik Zelene stranke podneo predlog zakona o psihoaktivnim supstancama i da je taj predlog, nažalost, odbijen od većine poslanika. Mi ćemo i dalje istrajavati na tome da taj zakon dođe na dnevni red i da država Srbija konačno prihvati realnost. Sada ću vam predstaviti kolege koji se time bave. Sa moje desne strane je Miloš Simić iz udruženja IRKA i Gradimir Veljković iz udruženja SKK Beograd. Molim vas da se obratite. Dobar dan svima, ja sam Gradimir Veljković, odavde sam iz Beograda, imam 42 godine, invalidski sam penzioner i po zvaničnoj medicini trebalo bi da su me danas dogurali ovde u kolicima, međutim, Bogu hvala, to nije slučaj. Cela problematika što se tiče kanabisa je preširoka da bi mogla da se spakuje u neko kratko vreme. U najkraćim crtama osnovno pravo naše, bilo čije, bilo kog građana Srbije, je da se leči onim što želi. Zdrava logika je da kada ste bolesni vi pokušavate sve kako biste ozdravili, preživeli, ne ugrožavajući drugog. Upravo to je slučaj sa kanabisom. Ljudi preživljavaju, ljudi kao što možete da vidite i po mom stanju, dolaze do dobrih stanja, ne kažem da može svima da pomogne i ne kažem da je apsolutni lek, ali kažem da ako već postoji i milimetar šanse da nekome bude bolje, zašto to država brani? Ustavno pravo jeste sloboda i pravo na slobodan izbor lečenja. Mnoga ustavna prava se krše kada čoveku zabranite lek, ali ja ću apostrofirati samo ovo jedno. Ono što je osnovno pitanje na koje u stvari nas oboleli ne zanima preterano odgovor, zato što je vrlo lako naslutiti ga, kakva je korist države od toga što bolesnom čoveku brani lek. Zato sa ovog mesta apelujem na sve državne organe. Ja zaista ne znam kako ide hijerarhija, niti se bavim politikom, nikad to nisam ni radio. Poenta je da kogod ima moć, neka pusti ljude da se leče. Nama je neophodno da možemo sebi da posadimo lek, jer to je biljka koja se lako uzgoji, a ne da lek na crnom tržištu, pod pretnjom hapšenjem, zatvorske osude kojima su oboleli izloženi konstantno iz meseca u mesec, da se to jednom zaustavi, jer ovo zaista ne vodi ničemu i niko nema koristi za ovo osim kriminala i prohibicionista iz raznoraznih pobuda. Hvala puno. Moje ime je Miloš Simić, takođe sam oboleo i jedan od ljudi koji se već 4-5 godina aktivno bavi pomaganjem bolesnima u teškim stanjima koji nemaju trenutnu pomoć od savremene medicine. Trenutna situacija u Srbiji je takva da više desetina hiljada ljudi je prinuđeno
da pomoć i lečenje traži na ilegalnom tržištu kupujući ekstrakte i cvetove kanabisa i praveći sami sebi ekstrakte. Situacija u Evropi i svetu je takva da je Nemačka, Švajcarska, Austrija, sad vidimo i Grčka, Hrvatska, Slovenija, dakle zemlje oko nas u okruženju su uvele to kao medicinu, priznaju za lečenje, dok situacija u Srbiji je takva kakva nikad nije bila. Samo u ovoj državi se trenutno bolesni koji se leče, i to se uspešno leče, kanabisom hapse. Ja zaista pitam sve odgovorne u ovoj državi kada je to Srbija i kada je to ma koji narod na svetu sprečavao bolesnog čoveka da se leči onim što mu pomaže. Danas u Srbiji imamo više stotina javnih svedočenja koje ni jedan medij nikad nije preneo. To je veći broj javnih svedočenja ljudi koji se uspešno leče od autoimunih bolesti, od kancera i drugih teških bolesti, više nego u celoj Evropi. Smatram da je poslednji trenutak da ova država prestane da hapsi bolesne i da im omogući njihovo osnovno pravo, a to je lečenje. Hvala. Okay, to je to. Hvala.